ne. Izvini, dosta malo, dosta. Neka je s nekim denom. Dakle, daj Bože, daj Bože. Dobar si? Dobar. Zašto neka je ladovik? Ne. Da, a na koje mjesto pokraj Vardar ili doma? Kade? Ima tamo spravi, ti gi izvedemo spravite 2-5-6 minuti i onda nazad se vrati. Znači, radi korona, radi zima, neka si prekinuo. Inako, znaš što ti još je najbolje? Ja i ti zajedno bi izvežbame tamo, pokraj Vardar. Nikak je napravimo. Ja, stvarno, prava tekla sam valjena, tekla brzo ovdje. Što Nikola, imame za vremeno spremeno, jedno specijalno. Da li ti je poznata brojka na interesu? A? Vidiš vas rekao Rozendan? Čekaj, to mora da gi duvne sve dve devetke, ama podblisko da bude, a ne nove. Ajde da gi duvne sad sve, može li? Bez maske. Da duvneš, ako treba, ako nemaš, ja te pomogu. Evo. Da se živi, što je stotka. Da vi ih dočekate. Daj Bože, site.